Nova sezona realitija Zadruga, koja nosi naziv Elita, uskoro bi trebalo da počne, a u javnosti se već uveliko spekuliše ko bi mogao da postane deo popularnog TV formata. Kako piše domaći portal, dve bivše zadrugarke, inače velike zvezde, ponovo će se naći na imanju u Šimanovcima. Kako otkriva izvor upućen u detalje s kojima barata produkcija, Maja Marinković i Miljana Kulić neće propustiti elitnu sezonu, te će se po ko zna koji put naći u trci za glavnu nagradu od 100.000 evra. Kako Zadruga 7 još elitna bez jednih od najjačih reality igrača na ovim prostorima? Naravno da su i Maja i Miljana pozvane na razgovor povodom ulaska u novu sezonu. One su iznele niz svojih uslova, a na produkciji je sada da odluči da li će to prihvatiti ili ne. Maja je naravno tražila frizera i nedeljno sređivanje, jer želi da bude tip-top sređena, dok će Miljana ponovo dobiti poseban apartman, gde će povremeno boraviti i njen sin Željko. Priča izvor i dodaje. Maja je svakako već postala elitna učesnica Zadruge. Devojka napravi haos i gledanost, tražena je, svi gledaju šta će sljedeći put da uradi, pa ne čudi što će se ponovo naći u realitiju. Miljana sa druge strane iz sezone u sezonu često pravila greške, produkcija je ipak ovog puta izašla u susret i progledali su joj kroz prste, jer je shvatila koliko je pogrešila, pa je uspela da se dogovori oko novog učešća. Obe će ući za vrtoglave honorare. To se uopšte ne dovodi u pitanje. Cifre su boli glava, zaključuje izvor.